Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o ubici jednorog. Njegov nadimak jeste jednorog, to jest to je nadimak koji je on sam sebi dao, zato što se radi o čovjeku koji se zove Ira Einhorn, što na nemačkom znači kao jedan rog, tako da je on kada je neko došao do realizationa, kako se prevodi njegovo prezime, shvatio da je jako cool sebe nazivati jednorogom i bukvalno su ga ljudi zvali jednorogom, znači kao unicorn. I onda kada je, jel te, bio osuđen za ubistvo, njegov nadimak postao je ubica jednorog. Bio je dosta poznat po tim imenom, gde kada je konačno uhapšen i kada je stavljen u zatvor, svi zatvorenici su bili malo uplašeni, su bili u pozonu, ok, kao u naše okruženje doći će jednorog, da li je moguće. Znači, svi su ga poznavali, svi su znali ko je bio i taj jednorog, a danas ćemo i mi saznati, tj. Vi ćete saznati ko je bio jednorog i kako je on bežao od policije 33 godine. Ira Einhorn rođen je u jevrajskoj porodici, bio je jako voljeno dete, njegova majka ga je obožavala u poređenju sa svojom ostalom decom. Ira je bio njeno prvo dete i njen mezimac i ona se uvek trudila da ga neko obrazuje najbolje što je mogla, da ga vaspitava onako kako je želela, da od njega napravi jednog obrazovanog čoveka koji će postati neki intelektualac, koji će možda biti neki profesor, doktor, koji će biti na visokoj poziciji i imati neki status. Ira je još od deteta bio izuzetno inteligentan i pametan i još kao mali je čitao neke filozofske knjige. Njegova majka mu nikada nije čitala kao dečije slikovnice knjige, nego mu je uvek davala i čitala neku komplikovanu literaturu i kompleksnu, i on je to čitao i učio i od malena bio zainteresovan za puno stvari, želeo da nauči što više je mogao, i kada je krenuo u školu bilo mu je jako nezanimljivo i dosadno zato što su se sve stvari koje on već zna učile i njemu je to bilo apsolutno nezanimljivo, gde je on bio zapravo tri razreda ispred svoje generacije po znanju koje je imao. Međutim, njegov otac nikada nije želeo da ga zapravo prebaci u razred ispred, to jest tri razreda ispred, zato što je smatrao da to nije najbolje okruženje za odrastanje, da bi trebao da ostane sa svojim generacijom, što se Iri nije preterano sviđalo, tako da je počeo da pravi različite nestašice u školi, gde su u školi shvatili u čemu je problem i počeli da mu daju različite časove dodatne koji su bili malo uspešniji, koji su bili nešto što je Iru interesovalo zapravo. Mislim, američki sistem školovanja je malo drugačiji nego naš, gde zapravo oni mogu da biraju svoje časove, pogotovo, mislim, ne znam da li je tako i u osnovnoj školi, znam da u srednjoj oni biraju svoje časove i onda imate, na primjer, naprednije časove nekih određenih predmeta kao matematika, fizika, hemija, i on je išao na sve te napredne časove i to je nekako bilo malo više interesantnije za njega. Nešto što je interesantna priča vezana za Iru i kako je prosto njegov mozak funkcionisao. Njegova majka je ceo svoj život igrala bridge igru kartama, koja je onako dosta komplikovana igra i potrebno je stvarno godinu iskustva da vi baš znate da igrate tu igru. I on je zapravo uzeo i pročitao nekoliko knjiga o bridgeu i o tome kako se igra. I kada je seo prvi put da igra sa svojom majkom, znači on nije ni jednom trenutku želeo da potraže od svoje majke pomoć. Znači, on je tad bio dete, imao je možda 6-7 godina, znači bio je jako mali. I on je bio toliko dobar u bridžu da je njegova majka imala jako težak put do pobede. Jedva ga je pobedila, na kraju ona jeste pobedila, ali kaže da je bilo izuzetno teško, a on je prvi put u životu igrao bridž. Tako da vidite nekako kako je njegov mozak funkcionisao, i želeo je da zna sve i da nauči sve, i sve ga je interesovalo i stvarno je bio izuzetno inteligentan. Njegov način govora, njegov vokabular bili su toliko razvijeni, gde u odnosu na svoje vršnjake je pričao kao neki
ne znam kako bi to opisala, kao neki književnik, kao kada čitate onako baš tešku literaturu koju ne možete baš lepo ni da razumete i ne znate baš šta znače sve reči, tako je on pričao. Završio je univerzitet u Pensilvaniji. Bilo mu je jako dobro kada je stigao do tog kao koleđa, s obzirom da nije zapravo morao da prisustvuje svim predavanjima, već je mogao samo da polaže ispite i išlo mu je jako dobro. Prvo je upisao fiziku kao svoj major, međutim kasnije je to promenio s obzirom da mu fizika nije bila pretjerano interesantna i smatrao je da zna sve što mu je bilo neophodno, čak i u nekim trenucima ispravljao profesore, što je nešto što je stalno radio. Zatim je promenio major na engleski, to jest kao engleski jezik, englesku književnost i to je završio 1961. godine. Dve godine kasnije vratio se nazad na fakultet kako bi završio još neke stvari, ne znam da li to bio neki master ili tako nešto, ali da dovrši još svoje diplome. Postao je jako aktivan u ekološkim grupama, bio je član različitih skupova i bio je jedan od prvih ljudi koji su slavili prvi dan zemlje, Earth Day, 1970. godine i sam se zalagao za očuvanje životne sredine, planete i voleo je da priča o tome, da raspravlja, istražuje i tome je bilo jako zanimljivo ako se borio za to. Kada je stigao na koleđ, tu je nekako ušao malo drugačiji svet, svet droge, alkohola, zabave i toga je dosta privuklo i plus kada je završio fakultet, kada je trebao sam o sebi da se stara, on je zarađivao novac tako što je dilovao, ali uvek je zarađivao samo ono što mu je bilo najpotrebnije, znači ono što mu je bilo potrebno da kupi knjige, da se prehrani, da plati stanarinu i to je bilo to. Njegov stan je bio prepun knjiga, znači imao je skoro pa ništa nameštaja, imao je neki dušek na kome je spavao i neke jastuke koje su mu imitirale kao kauč, a ostatak stana je bio ispunjen različitim knjigama. Njegova majka bila je ekstremno ponosna na njega zato što je postao dosta sličan onome što je ona želela i onome što je ona želela za njega, da dosta čita, da se interesuje za različite stvari, mada nije otišla baš u pravcu u kome je ona želela, zato što ona želela da bude profesor, doktor, da ima to neko zvanje koje kao ima neku težinu, ali njega su interesovali neke druge stvari i ona je bila okej sa tim da na kraju dana on može sam da izabere šta želi da radi. Kao što sam menala, 1980. godine u Filadelfiji on je bio jedan od ljudi koji je pričao na toj paneli za Dan zemlje i on uzima kredit toga da je jedan od ljudi koji je stvorio i organizovao ceo ovaj veliki praznik koji se danas, mislim kao praznik, danas se slavi taj kao Dan zemlje, ako mogu tako da kažem. Međutim, pravi organizatori celog tog eventa i celog tog praznika odbijaju da je Ira bilo kako učestvovao u organizaciji svega ovoga. 1964. i 65. godine radio je kao profesor na Temple univerzitetu, kao profesor engleskog jezika i radio je samo te jedne godine, nisu mu produžili ugovor zato što nije radio neke stvari koje su bile dobre, podržavao neke stvari i pričao sa studentima o stvarima kao što je bila droga, alkohol i nije bio profesor engleskog jezika koji bi trebao da bude na univerzitetu. Međutim, on jeste držao neke časove, mislim, u svom stanu za određene studente, s obzirom da se nekim studentima sviđao njegov način predavanja. Jeste držao neke tako časove za neke studente koji su želi da prisustvuju, ali generalno je samo tu jednu godinu radio zvanično kao profesor na fakultetu. On tehnički nije imao zvanje profesora, već instruktora, ali da kažemo da radio na fakultetu kao, ne znam, asistent, kako da to nazovem. Malo da pričamo o njegovom ljubavnom životu i o njegovim vezama. On se pretrano nije vezivao ni za koga, voleo je da ima tu slobodu, često se predstavljao ženama kao veliki feminista i da se borio za ženska prava, što je bilo potpuno suprotno od onoga što je on zapravo bio i radio i zašto se on stvarno borio. To je bio samo njegov način da odvuče devojke u krevet. On je uvek gledao, uvek se zadržao na tim nekim godinama još kada je bio mlađi od toga, pa do ne znam koji svoj godine, uglavnom je gledao devojke koje su bile oko svoje 19. 20. godine, čak i kada je on bio mnogo, mnogo stariji od toga.
Bio je veliki manipulator, znao je da kaže uvek devojkama ono što su one želele da čuju, samo da bi dobio nešto od njih i uglavnom bi gubio interesovanje ako bi neka devojka odbila ili kada bi spavao sa njom, potpuno bi izgubio interesovanje i prekinuo svaki kontakt sa njom, iako je često umeo da priča devojkama kako želi da ih oženi, kako želi da bude sa njima do kraja svog života, samo da bi spavao sa njima i posle bi ih potpuno ghostovao. Znači, definitivno je bio daleko od nekog cool lika, s obzirom da sve do sada što sam pričala nije toliko zvučao loše, iako je bio jako iritantna osoba, baš zbog toga što je bio, ne kažem da su kao sada ekstremno ono, inteligentni ljudi i informisani, iritantni, ali on jeste bio, zato što je stalno smarao i pričao nekim stvarima koje nikoga apsolutno nisu interesovale. Ako bi ste mu se javili i pitali kako si, šta radiš, on bi bio u stanju da vam sat vremena priča o nekoj debati, o nečemu što je njega trenutno interesovalo, ako vas to apsolutno ne zanima i nemate vremena da slušate to. Njegov ego je bio jako veliki zbog toga što je znao da je izuzetno pametan i da ima puno potencijala i plus što je u svojoj porodici bio najvoljeniji od sve ostale dece, uvek je imao visoko mišljenje o sebi i nekako se to naravno odrazilo na njegov karakter i na njegov personality, tako da mislim da nije bio osoba u čijem društvu biste želeli da budete. Uglavnom, jedna veza devojka koja je bitno napomenuti jeste Holly Maddox. Ira i Holly su bili 5 godina u vezi. To je bila jako duga veza i najduža za Iru, iako su oni u većini vremena imali otvorenu vezu gde je on bio sa drugim devojkama. Bukvalno kao da je bila otvorena veza samo sa jedne strane, gde Holly nije bila ni sa kim drugim sem sa Irom, dok je on bio sa različitim devojkama. Ko je bila Holly? Holly je originalno bila iz Tylera, Teksasa, jednog majušnog gradića koji je bio dosta konzervativan i odrasla je u takvom okruženju gde znate sve ljude oko sebe, njena porodica je bila jako religiozna i ona je imala ta neka shvatanja, razumevanja o vezama, o braku i svoje religije i svoje kuće i svoje porodice. Međutim, kada je otišao na koleđ i kada se konačno odvojila od svoje porodice, od svoje kuće, ona se potpuno preokrenula, nije više bila religiozna osoba, nije više bila konzervativna, okrenula se vezama na jedno veče, alkoholu, drogi, izlascima i potpuno preokrenula svoj život na opačke. Njihova veza je definitivno bila toksična. Holly, koja je pre njega bila jedna samouverena devojka koja je uvek govorila ono što je bilo na mislima i koja se nije plašila da kaže šta misli i koja ne bi dozvoljavala da neko gazi po njoj, u njihovoj vezi Ira joj je srozao svo samopouzdanje, samopoštovanje i nekako se osjećala manja od makovog zrna pored njega i slušala je sve šta i on kaže. On se bukvalno prema njoj ponašao kao da mu je služavka, kao da je radila za njega, tako je i oslovljavao i stvarno se vidi da je on bio veliki master manipulator i da je znao šta radi i da je znao kako da nekoga potpuno uništi i napravi od njega njegovog slugu, bukvalno. 1977. godine Holly je nekako konačno došla do shvatanja da ova veza ne funkcioniše i da njoj ova veza ne prija i da treba da raskinu što pre moguće, zato što ona mora da izađe iz ove veze. Tako da je ona rešila da raskine sa Irom i da ode za New York. Gde je počela neke veze sa drugim ljudima, gde je upoznala nove ljude, nove prijatelje, počela da izlazi, da se zeza i neko da vidi te lepše strane mladog života bez Ire. 9. septembra 1977. godine Holly je došla do stana u kojem je živjela sa Irom kako bi pokupila sve svoje stvari, zato što je to bio kraj njihove veze, nije bilo nikakvog razloga da oni budu u kontaktu i samo žela da iznese svoje stvari iz stana i da više nema razlog da bude u bilo kakvom kontaktu sa njim. Međutim, ovo je bio posljednji put kada je iko video Holly. Prošlo je nekoliko nedelja od Hollynog nestanka i njena porodica, prijatelji pokušavali su da stupe u kontakt sa njom bezuspešno. Nje nije bilo nigde i osoba sa kojoj su znali da je Holly u kontaktu i da je živela sa njim jeste Ira. Tako da je Filadelfija policija par nedelja nakon Hollynog nestanka otišla kod Ire da mu postave par pitanja, da vide kada je posljednji put čuo od Holly i da li zna bilo što o njenom nestanku. On je rekao da je Holly došla pokupi
njene stvari i da je otišla do prodavnice nešto kupi i da se više nije vratila. Policija nije imala mnogo razloga da sumnja da je Ira bilo šta uradio. On je dao kao razlog zašto bi ona možda želela da pobegne, da je imala lošu vezu sa svojom porodicom i da je to razlog što je želela da pobegne i da ti je prekinula svaki kontakt sa njim. Neki godinu dana od Holinog nestanka komšije u zgradi u kojoj je Ira živeo počeli su se žale na odvratan miris koji dolazio iz njegovog stana. I već su se dešavale neke čudne stvari u tih proteklih godinu dana i promene u Irinom ponašanju. Postojao je jedan orman koji se nalazio na terasi koji je bio pod ključem zaključan i kada su neki majstori bili završavali nešto u kući, Ira je sve vreme kao stajao i stražario ispred tog ormana, kao da će ga neko zapravo otvoriti i obično bi Ira svakog leta putovao za Evropu, znači nikad preko leta nije bio u Americi i uvijek bi iznajmio svoj stan kako bi zaradio neki novac kada već nije kod kuće, međutim ovog leta to nije uradio. Što je bilo čudno kada se policija kasnije vraćala i videli neko čudno ponašanje i onda su komšije počele se žaliti na užasan miris koji dolazi iz njegovog stana, što je podiglo još više sumnje na Iru da je možda on nešto uradio i da se možda Holly nalazi u njegovom stanu. 28. marta 79. godine policija je došla u Irin stan i uz nalog za pretres pretresli su ceo stan i u tom ormanu na terasi pod ključem pronašli su Holino telo. I navodno jedan policajac je rekao Iri, izgleda da smo pronašli Holly, na što je on odgovorio, pronašli ste šta ste pronašli. Pretražili su ceo stan, tretirali ga kao mesto zločina, međutim nigde nije bilo nikakvih tragova krvi, niti Holine DNK, bilo šta slično. Ona jeste brutalno ubijena, uzrok smrti jeste bio jak udarac u glavu i bilo bi krvi negde. Nemoguće očistiti krv toliko da čak ni sa određenim alatima ne može da se vidi da tu jeste bilo krvi. Što je ono što je Ira koristio kao svoju odbranu. Rekao je kako je moguće da sam ja ubio ovde, a da nema nigde krvi. Mislim, što je neko i on sam sebi malo upropastio ovde slučaj, zato što je policija sada bila sigurna da Holly nije ubijena u ovom stanu, već negde drugde i tu prebačena. Ira je platio kauciju i puštenje dok čeka svoje suđenje. Kaucija je plaćena od žene po imenu Barbara Bronfman, koja je bila jedna socialite iz Montreala, udata za jednog bogatog čoveka iz te Bonfman porodice i navodno je upoznala Iru preko njihovog zajedničkog interesovanja za paranormalne stvari. Međutim, postoje neke sumnje da je možda tu postala neka afera ili tako nešto, s obzirom da je jako čudno zašto bi mu ona platila kauciju. I čak je ona i izdržavala do 1988. godine. 1981. godine, samo par dana pre njegovog suđenja, Ira je pobegao za Evropu. I ne znam uopšte kako je moguće su ga pustili da izađe iz države, ali jeste. Pobegao je i čak je rekao svojim prijateljima kako on neće provesti ostatak svog života u zatvoru. Kako to neće dozvoliti. Prvo gde je otišao jeste bila Irska i uglavnom išao u zemljama gde nije bilo dogovora između SAD-a i te zemlje o ekstradiciji, to jest da ne mogu da ga vrate nazad u Ameriku. On se čak i tamo dok je bio ženio ženu po imenu Annika Flodin koja je bila Šveđanka. Dok je on bio u Evropi, u Pensilvaniji se svakako održao osuđenje bez njega i on je osuđen na život u zatvoru bez mogućnosti parole. 1997. godine, znači on je pobegao 81. a 97. ga je policija konačno pronašla u Šampanju u Francuskoj. On je tamo živao pod lažnim imenom Eugene Malon i Francuska i SAD su imali dogovor o ekstradiciji tako da su mogli da ga zapravo prebace. Međutim, taj proces trajao je mnogo duže nego što je iko očekivao. Irovi advokati su stvarno odradili dobar posao kako bi ga što duže držali van zatvora i van SAD-a. Pokušali su da koriste kao odbranu to da će kada on stigne u SAD biti osuđen na smrt, što
mislim, smrtna kazna u tom trenutku je bila potpuno ilegalna u Francuskoj i bili su u fazonu, ok, nećemo da šaljemo ovog čoveka nazad u SAD kako bi ga ubili, tako da su želi da ga zadrže tu što duže moguće, međutim na kraju su uspeli da razreše probleme i SAD je mogao, to je Pensilvanije mogla da dokaže da neće dobiti smrtnu kaznu, već doživotnu kaznu u zatvoru. I konačno, 20. jula 2001. godine, znači 4 godine nakon što je pronađen, oni su tek uspeli da ga vrate nazad u SAD. On je na suđenju dao jednu neverovatnu priču, a priča jeste bila da je Holly ubio CIA agent koji sada, mislim, kao cela CIA agencija pokušava da mu nametne ovo ubistvo zato što zna previše o njihovoj agenciji. Istraživao je o njihovoj umešanosti u hladnom ratu, kao i o nekim paranormalnim stvarima i nekim tajnim classified slučajevima na kojima su oni radili i da je to razlog zašto žele sada da mu nametnu ovo ubistvo. Naravno, niko nije verovao u ovo i nakon mesec dana suđenja, konačno 17. oktobra 2002. godine, Ira Einhorn dobio je doživotnu kaznu u zatvoru. I aprila 2020. on je preminuo od prirodne smrti. Imao je skoro 80 godina kada je preminuo i proveo je samo 10 godina u zatvoru za brutalno ubistvo svoje devojke Holly. Da, to je otprilike to što se tiče ovog jednorog ubice. Drago mi je zato što je na kraju uhapšen, ali mislim da je kazna bila apsolutno smešna zato što je on tolike godine proveo kao čovjek u bekstvu od policije, onako se vrmznao po Evropi, uživao, obišao ceo svet i posle zatvoren 10 godina pre smrti, gde apsolutno mislim da tih 10 godina mogu da se porede s ostatkom njegovog života. Ali da kažemo da je barem svetla tačka toga što je uopšte na kraju i bio uhapšen, što su ga pronašli, znači postojala neka mogućnost da ga nikada ne pronađu i da nikada ne bude uhapšen i kažnjen za svoje zločine. Uglavnom, to bi otprilike bilo to što se tiče ovog videa i ovog slučaja. Pišite u komentarima šta mislite o slučaju, da zajedno komentarišemo i pričamo o Iri Unicornu. I da, ako vam se video dopao, lajkujte, subscribe za moj kanal ako već isto radi, ili uključite notifikaciju da biste upoznati sa svakim novim video i dok ne zapratite na Instagramu, a mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!